Šta? Jesi ti Apolon? Nisam ja Apolon. Nemaš para, ne interesuješ me. Šta? Nemaš para, ne pitan si mi. Nemam para, siromak sam, nemam para, ali za žene imam dara. Je tako, brate moj? Ja sam pozdrav i veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Peđa. A Peđa? Peđa. Aha, šta ima, brate? I pozdrav svima ljudi, Peđa ovde. A? Ja jebim ležao i ježiće, to ovdje se kada. Ma šta je pola? Ma ježi, nisam ti ovo, kako si brat moj? Njuni kaži ti, o njuni kaži. Njuni kaži ti, o njuni kaži. Lepo, lepo, uživaš u životu. Njuni kaži ti, o njuni kaži. Šta? Njuni kaži ti, o njuni kaži. Ne raje, ljubite brat, hvala. Šta? Gde ideš? Ma ko je to, pola? A šta ko je to? Ma ja tebe ništa ne kontam. Čekaj, ne razumijem te. Ko si? Ja sam Peđa. Pa što radiš, bolam? Berem višnje. Vrele. Berem višnje. Kako si se ljudi, brate moji? Najljuđe je najbolje. Kaži nam care, ljudi kaži nam care. Ljudi kaži nam care. Ljudi kaži nam care. Šta me jebeš, bolan? Šta? Ma šta mi se, brate moji, najrođeniji i najbolji? Koliko ljudi ti imaju sada? Ma ima nas, brate. Ja sam mnogo lud. Šta si se sasi? Ja sam mnogo lud, brate moji. Kako da vidim da si lud? Pa znam da jesam. Mnogo sam izlapio. Odakle si? Iz Niša, ti? Dobro. Ti si moj brat. Ja sam tvoj brat. Ljubi te, brat. Šta radiš, brate? Šta kaže? Šta radiš? Kako mi sujko? Šta radim? Evo, brate moj, malo... Šta je velinga? Ma koga to gledaš tamo? Evo, brate... Šta? Aj, rec, Peđa! Kaži, brate moj. Pa reci, Peđa! Kaži, brate moj. Evo, brate moj, streamam na kanalu Peđa Game Geeks. Upravo si ovaj. Pa reci, Peđa! Evo, pričam me, me čuješ? Aj, reci, Peđa! Volim ti sa leđa. To je to, brate moj. Ljubite, koliko ti je godina? 26, tako tebe? I 28. 28. Ekstra, brate moj, novo ti da... Vrijeme. Kako? Sad je veoma... Veoma vrsina. Vruće, stvarno, brate moj, baš. A jeste, baš i vruće, baš i vruće. Brate, ocijelavio sam u rasadniku. Šta si ocijelavio? U rasadniku. Pa i ja, još malo i gotovo, brate. Kako? Jesu me lepi zavsci? Pa i u mene, to je genetski sve. Kaži mi, nudi pozdravite Isus. Pa kakav Isus, bolan? Isus. Te pozdravio. Pozdrav ga. Pozdrav ja tebe. Šta radiš, brate, inače? Veliki pozdrav za novog subscribera, I'm back. Na nozi. Šta ima inače u životu, brate moj? Šta? Veliki pozdrav za Easy Makedonije, najjači si. Hvala, brate moj, idemo samo jako pozitiva. Do kraja. Čekam, sad vode napije, brate. Ekstra, brate moj. Pozdravim ljudi, veliki pozdrav od Forozda Jastreba. Pa jebo te pozdrav više, pričaj sa mnom malo. Pričam s tobom. Šta imaš, šta radiš, ina, izlaziš uđe. Evo, brate moj, malo ovaj streamujem na kanalu Peđa Game Geeks. A jebo te, konj nenormalni onaj, konju. Stani. Tako. Pa, odaš, odaš, uđe.
Hodam iz zemlje, pa evo izlazim tako, uuuu, kako ti kažem, ne znam, zbunio sam se malo. Pa odaš ti džep bolan. Šta? Ko ti to na Discord govori nešto? Pa ne znam. Ajde zavac Discorda i sa mnom pričaj. Ajde, evo. Jesam i zašto sam. Test! Test 1, 2, 3. Opet čujemo zvukove. Ne čuješ više. I odaš li neko džep, izlaziš li? Evo i zašto sa Discorda, evo ti skoro. Ima odrstu tvoje. Što višu, brate? Brate, u Nišu ima velika vruzina. I kak, dobre su tamo trebe, brate. Pa jesu, jesu. Jel de? Kako? Bravo, Luni. Veliki pozdrav za novog subscribera Dragoslava. Šta radi? Evo, brate, streamam malo na YouTube-u, malo se trudim i tako. Koliko si na YouTube-u već? 6 mjeseci. Dobro, brate, dobro je. Malo sam se zbunio. Čes bio prije tog? Bio sam malo na Tenerifima, malo. Ne seri sam. Ne seri, uđi na moj kanal pa vidi. Šta su tamo radili? Tenerife vlog. Bio sam malo na odmoru, tamo mi je sestra pa sam bio malo se odmorio. Prije koliko si bio? Pre 6 mjeseci od prilike. Kad si došao? Kako? Kad si došao? Došao sam prije 6 mjeseci. Bio sam 2 mjeseca tamo malo da se opustim. Joj, tamo mogu mis guzova, aha, burazero. Pa da. Jasno, imaju dobre guzove. Pa da, svi imaju, sve imaju dobre djeveke tamo, lepe. Pa jesi ti šta za ganju? Jesam, jesam. Gdje pričaj, brate, šta je? Ajde, daj malo ispričaj priču svoju neku. A ne znam, baš sam se nešto zbunio, ne znam šta da pričam. Ajde, nemoj me bava tu, pa pričaj. A ne znam, skoro sam nekako u šoku, ne znam stvarno šta da kažem. A što me jebeš? A kako te jebem, pa ne znam šta misliš. Pa pričaj mi iskustva na Tenerifima. Iskustva? Veoma je tamo lepo, klima je veoma dobra, ima koliko hoćeš djevojaka. Kako ti kažem... Pa rekao si da si bio s nekom djevojkom. Pa bio sam, evo ti moj Instagram pa vidi. Pa stani bolan, pričaj mi iskustvo s djevojkom. A koje iskustvo? Pa ću ga stavio. Jesam, bilo lepo. Na dje? Šta? Na dje si ga stavio? Pa džole. Ma kakav džole bolan? Pa dole brez, dole mislim. Lažiš? Što bi lagao? Jel toplo? Jeste. Ej, ljubi ga, brat, to volim čut. Znaš ti da sam sad sretan? To je, brate moj, bitno, ja sam srećan. Treba tu. Kako? Ma sam sa sobom sam krenuo pričat. Ti iz budala koji ja. Pa jesam. Veoma sam lud i pozitivan. Jel to zvoni alarm? Da, uključio sam telefon. Što mi je ovo, kažem, ispražnjen. A odakle si ti? Ja sam iz Niša, Srbija. Imam 26 godina, malo sam krenuo da streamao na YouTube-u i tako. A dobro, a nisi se ženio? Nisam se ženio. Tek treba se ženim. Dobro glumiš, brate. Baš dobro glumiš. A dobro, ne, stvarno sam malo u šoku, malo kad sam ti vidio ne znam što da kažem. Evo, to šnaka? Može, može. Eto, brate. Hvala ti puno, brate moj. Ništa, brate, tu sam, ne skiraj. Ništa. Hvala ti puno na raidu, stvarno, evo. Evo, pozdravljate Mike MC. Veliki pozdrav za Mike MC-a. Znaš, ko je to? Ko je to? Mike MC, sad si da vidimo. Samo minut. Ajmo, ljudi, ko nije bacio like, neka bacio like. Da uđemo u recommended. Ajmo, ljudi, ko nije bacio like, neka bacio like. Samo minut, ko je Mike MC? Znaš što mi je pjesmu radio. Pa to je ekstra. Još sam puštao tvoju pjesmu. Jastre vole. Gdje? Na mom streamu. Jel me jebeš? Ne jebeš, stvarno. Još dobio copyright? Nisam još uvek. Jer ti si moj brat. Ja znam da ti meni neću udariš copyright. Zato te volim mnogo i poštujem. A znaš ti da ja na ovom kanalu dobijem copyright od svoje pjesme? A kako je to moguće? Jel me jebeš, Peđa? Ne, stvarno nisam znao da možete dobiti copyright.
Peđa, mene mozak boli. Veliki pozdrav sa firme, pa Gravca, može pozdrav, može, može. Kaži mi... Pitaj me. Kaži mi, koliko dugo streamuješ? Godinu iš nešto, godinu i pol. A godinu nešto? Pa lepo. Kaži mi, brate, gdje si bio sa Jessicom? A što čitaš pitanja? Pa ne znam. Pa što si, ajde nešto iz svoje glave pročitaj. Pa ne znam šta stvarno. Pa pitaj me ko sad ja i ti sami ne... Sami neću kafiću i pitaš me nešto. Kaži mi, imao li devojka kod tebe? Šta? Kaži mi, imao li devojka kod tebe, devojaka? Imam, brate, djevojku. Lepo, lepo. I koliko si dugo s njom u vezi? 7 mjeseci. Pa to je baš lepo od tebe. Jesi ti više za kurvanje ili za duge veze? Pa probao sam sa dugom vezom, ali ne ide, tako da ne znam stvarno šta da kažem. Ili bi ovdje ima dugu vezu. Bio su... Ja sam više za dugu vezu, da. Koliko? Pa jedno mjesec dana. Dugo? Ono, pokušao sam mjesec dana da budem, ali na kraju ta devojka se ispostavila da je postala ono što ne treba da postane. A dugo ste bili pravo? Pa da. Ti jebu, pa jesi je zavolio? Jesam, zavolio sam je mnogo, a ona me mnogo povredila i šta da kažem. Šta je uradila, reci, brate, šta je uradila? Pa našao je drugog i ostavila me, ja, meni je bilo to mnogo teško, pa sam teško to podnio bio. To je bilo pre 5 godina. Ujebno. A jesi je volio? Jesam, mnogo sam je volio. Evo, sve, brate, koliko dobar osjećaj kad čovjek zavoli, ali je jeben. Pa, mnogo dobar osjećaj i onda se poslije dešava... Koliko si patio za njom? Kako? Koliko si patio za njom? Pa mnogo, možda 15-20 dana, nisam mogao. Htio sam da se ubijem, bilo mi je mnogo teško, nisam znao što da radim. Pozdravite Miki, kaže... Ko je Miki? Pa Miki, mislim da je Mihajlo Madić, nisam siguran. Ti mene jebeš opet? Ma ne jebem ti. A što me jebeš, Peđa? Ja s tobom fino, ti mene jebeš. Pa ne, ja s tobom fino isto pričam. A što me jebeš, Peđa? Što bi, pa ne jebem ti uopšte. Pa čekaj, ja sam, jel me jebeš, Peđa? Ne. Ne ovako ja pričam, ne derim se, ili? Pričam normalno sa tobom, evo, najnormalnije pričam. Kaži mi, brate moji, znači uživaš si u životu, znači. Jel planiraš u Beograd da pređeš, da živiš? Mogu li ja tebi subscribe na kanal, bac? Možeš. Evo ja ću tebe, isto, odmah, isto trenutka. Mislim, ja se subscribe kod tebe, evo. Samo minut. Minut. Samo ne vidio, delaj krom. Samo ne vidio, delaj krom. Evo ga. Evo ga. Evo, nuni. Čekaj, nuni. Ekstisim Nuni Live, tako, novi kanal. Njuni kaži nam care, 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 lete pare, lete pare, lete pare, lete pare. Pazi, mjesec veze, jel bio je januar? Jesi u januaru bio s njom? Kako? Jesi u januaru bio s njom? A ti s mene izgledate sad. Što sam ti izdao? Ja sam vidio da ti nisi onaj subscriber na mene. Kako bre nisam bre, evo ti. Ajde ne laži brate ba, pa sad si se tek subscriber. Nisam. Ne seri brate ba. Evo, pa brate, pa je crveno, pa nemoj zajebavat crveno. Nije crveno. A nemoj se pa kažeš ti si moj brat rođen, ja nisam subscriber na kanal. Kako nisam više da pratite, piše. Vrati malo stream kod mene, pa će više da nije. No ne, ti si ikona. Ej kurac, ikona nisam subscriber. Kako bre nisam, evo ti, pogledaj malo bolje, evo ti. Jesam. Kako nisam, evo ti. Kako bre nisam bre. Ništa Peđa brate, ljubite brat puno. Mi te sasvećam brate moj. Hvala ti puno brate moje. Ajde naletim ti ja nekad. Važi, hvala ti puno za podršku brat. Ćao brate. Ćao brate moje. Mogu s vama popričat, molim vas. Meni mozak stao, jel trola? Jel je momak fakat ovakav? Njuni kaži nam care,